prijatelj kanala Gramno. Pa svima dobrodošli u PUBG Mobile, igram PUBG na mobilnom telefonu, kao što je izašao Fortnite, tako sada možete da igrate i PlayerUnknown's Battleground na vašem telefonu. Ovaj put igram na Androidu, prošli put sam igrao na iOS-u, ovo možda se skine i na Androidu i na iOS-u potpuno odmah i besplatno je što je najbitnije, tako da ako nemate kompjuter za PUBG, a imate dobar telefon koji lepo radi, novi, novim starijima, jako je zahtjevna igra, mislim da neće raditi, probajte, ništa vas ne košta, besplatno je, ostavit ću vam linkove ispod. A sada vidimo kako to izgleda PUBG na telefonu i kako se ja snalazim. Igrao sam prvu partiju, imao sam 13 kilova, bio sam prvi, razvalio sam i onda su mi ljudi rekli da u stvari prve partije stavljaju sa botovima kako bi izgledali bolji, jači, luđi igrač. Tako da evo ga moj lik, nažalost nije mi prebačen lik iz realne igre, znači nema moje stvari, nema ništa. Sad su izašli skinovi, ovde još nema skinova za oružje, ali ajde, izabraćemo solo, neću da igram squad pošto sam sam. I to je to, mislim imate rankove, imate da pratite rankove vaših prijatelja, glupost, mislim sve, ono standardno, inventor, ja sad imam samo košulju koju sam dobio tako što se logujem svaki dan, tako da nije nešto sad, bog zna šta, ali ono, već sam neki sedmi level posle prve partije, tako da evo ga, učitava partiju, lepo izgleda igra, igrao sam, znači, mnogo mi je nekako lakša za igranje nego recimo Fortnite, zbog onog građenja i svega, ali nišanje je jako, jako veliko cimanje, znači ima mali asist kao pri nišanjenju, dok do duše ovde mi je kretanje nekako onako jednostavnije, ne znam, nekako mi jednostavno lakše funkcioniše, evo vidjet ćemo ovde sad, znači da ustanem, ovaj me vidio bio od nazad, ima ovaj indikator jeli za sve, a sad, opa, ovo je skakanje, dobro je. I sad ja skakućem, skok, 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 hop, hop, hop. Sad ja mislim da su ovo pravi ljudi, da nisu botovi, pošto je ovo druga partija i mislim da će me sad neko izrokati. Ali ajde, vidjet ćemo šta se dešava. Malo kao šteka igrica, ne znam zašto. Igrica mi je, nisam stavio ono na maksimum detalje. Znači, ja ne znam, možete vidite jeli na ekranu, možete vidite kod mene. Igrica izgleda jako lepo s obzirom da je na telefonu. Ne primeti se toliko da su nešto mnogo lošije teksture i sve već. Izgleda potpuno isto kao ovaj pravi PUBG na kompjuteru, tako da svaka im čast stvarno su grafiku pokidali. I to su ono baš lepo sve odradili, izgleda besprekorno isto kao i na kompu. Malo nema toliko detalja, nema toliko trave, žbunova i tako ti gluposti. Kad uđete u kuću, ono prilično su čiste i jasne teksture. Avion izgleda brutalno, skoro kao i na kompjuteru, znači tu nema nikakve razlike. Moram da isključim Facebook, vamo mi smara me ovim zvukovima. E sad gde ću da iskočim, klikte na mapu, gotovo identična mapa, možete da zoomirate što je jako lepo, možete stavljate markere, evo ga, op, evo ga, mogu da markiram, čak se pojavljuju ove linijice, sve super, gde ću da iskočim, postoji ovde jedno mesto u koje ja volim da iskačem, samo sekundu da vidim da li sam stvarno pored njega, da, ja bi da iskočim, evo ga, evo, samo da se skonta malo, to je kod one vodurine. Da, kod vodurine, samo sekund da skontam, to je kao, ne mogu da vidim to mesto i dalje, će da se setim gde je, možda malo ovamo, ovde mora da bude, ovde mora da bude, sećam se, ko dan, ovde, ovo je moje recimo omiljeno mesto za skakanje, u PUBG-u, znači ovde na ovaj repetitor volim da skočim, jer tu ima skrivenog luta koji može se dobije samo time što skočiš na vrh ovog objekta. E sad ja ne znam da li ću uspjeti da se padobranom onako spustim na vrh, jer je onako s padobranom sletanje dosta zeznuto. Imam li skila? Imam li skila? Imam skila! Tako je, bam, kupi bre municiju. Šta ima ovde? Uhoho, oho, X8 scope, to je to bre, to je to, šta ima ovde? M16 i municija, to bre. Uzet ćemo nju. Ćemo da nabacimo ovom scope, samo sekund da vidimo kako se nabacuje scope. Znači, to je to. E sad, posle ovog mesta, ja šibam vam ove kuće preko puta, pošto i tamo bude sasvim solidan loot. Evo vidite, vrata malo smaraju. A za to vreme mi smo na ivici zone, tako da ne moramo još da žurimo, begamo odavde, lootovat ću ove kuće, pa ću onda skrenuti vamo. I sad moram vidjeti da pojedem računa. Malo ću da pojačam zvuk, koji bi čuo ako neko puca na mene. Ima živi 95 ljudi, ovde ne vidim da su otvorena vrata, što znači da... E sad kako beše trči, a da ovako trči, evo ga, sprintuje sam i samo skrećite levo desno, to je onako super automatska komanda da mu ne utrnu prsti. Neko puca? To sam ja? Nisam ja. Aha, evo ga, stani druže. Opa, kill, dobre, ti ćeš na mene pucaš, siso mala smrljiva. Čekaj da napunimo. Idemo da ga lutujemo odmah, imao je helmet level 3, valjda ga nisam pucao u glavu, valjda je helmet živ. Op,
Dimo, šta si to luto sisce mala? Mada ako me pripuca neko s druge strane, valjda neće. Dobre, tu imam i motor, brate. Daj da ga lutujemo. De, prvo ću da legnem. Daj da ga lutujemo. Šta ima? X4 scope. I obično sam išao tamo levo, pa tamo na brdo, ali pošto zona ide ovamo, to mi nije baš najpametnije. A mi se recimo jako sviđa što imam X8 scope, i ako je neko baš daleko, mislim da mogu da ga dernem. Uzet ćemo ipak oružje. Sad nisam uz onaj level 3. E, a vožnja auto je malo retardirana isto, jer imate samo napred, nazad, levo i desno. Vi sad treba da ukombinujete nešto, brate, ono. Malo znate da se zapucate i to. Tako da ćemo vidjeti kako to funkcioniš. Ovdje ima kola, znači da niko vratno nije prolazio tuda. Sad će da mi izrešetaju ko vola u kupusu. Ali ajde imamo da li može airdrop nešto da nam donese. Hoću ga kog uopšte izbaci, a? Ja se kao tripujem, idem po airdrop, ono ga ne izbacuje još uvek. Sad kad neko plete po meni, a? Malo je zeznuto, a dobro nije. Eno ga airdrop, dobro je. Ajmo, taman dok on sleti, ja stižem do njega, brate. Jezda je malo daleko, ali je put čist i ravan. I mogu lepo da... Pogledajte kako lepo izgleda, stvarno ova vožnja kola, brate, kroz planine i rodni zavičaj, rodnu grudu, PUBG-a, izgleda stvarno lepo. Samo da mi ne iskoči nešto ispred mene. Opet dobijam poruke, naravno, ovo je problem snimanja na telefonu, jer stalno dobijate poruke, ljudi vas zovu, traže vas, alo, desi su prime. Ne, šta sam uradio? Fuck. Dobro, auto se drži dobro, auto se drži dobro. Sad gde je airdrop, ne vidimo do ovih grančurina. Ako ga ne budem uvatio, smorit ću se žešće. Ne vidim ga, fuck, ne vidim ga, sako mi pobegne. Valjda će sijati onaj marker. Valjda će sija onaj marker. Ja mislim da sam na dobrom putu, sad ćemo vidjeti. Gde se nalazim? Gde se, ne vidim ništa stani. Upao sam u govna. Upao sam u govna, izlazi. Je li palo ono negde ovde, brate? Ne vidim ništa. A, fuck, ne! Gde si, siso mala? Da, dobijam naravno poruke od devojke. I svi su me sad setili kad snimam. Idem na sprat da vidim. Gde je ovaj što me traži? Čučniću? Čučni? Čučni čoveče. Ne vidim gde je šupak, brate, je li on ninja? Eno ga! A, sad si moj, siso mala! Sad si moj! Ustani, ustani, ustani. Oh, fuck. Ovaj previše zoomuje blizu. Morat ću pucam bez skopa. Dođi, dođi. Upa! Dobre, umri siso, ti ćeš mene da pucaš. Ti ćeš mene da pucaš, evo ga drugi kill, ajmo. Ajmo. Šta ima ovde? Šta imaš, druže? Municija, dobro, municija, dobro, imaš Scar. Ok, mi je ova puška, ne treba mi više ništa, level 2 backpack imam. A u, eno ga tamo zona, a? Ali pa, na vrh planine gore, je. Ne, puca me neko. A, tu si! Umri! Umri! Lezi! Popi energetsko. Šta ima on? Supresor, pištolj, nema ništa, imam suknjicu, brate, uzet ću mu suknjicu. To je to, i patike ćemo da uzmemo, ajmo. Ovde sigurno ima još njih. Reloadaj. Ajmo dalje. Nekako sam ih prebrzo ubio, brate, oni mene prvog spa... Eno ga lik, eno ga lik! Upa, ubio sam i njega, koji su ja bog, brate, šta je s ovo ponov botovi? Koliko sam ubio? Neki Daniel, brate, sigurno se bot ne zove Daniel, znači to odbijem da prihvatim. Da je ovo bot. Dobro, šta imaš Daniele? First aid kit. Dobro, malo pancira. Ne, ne! Ko me puca? Neko s pumparicom, onaj lik? Dođi, druže. Oh fuck, a dobro pumparicu ima, tako da će popušiti. Opi njega! Dobre, peti kill, šta je ovo kupljanje? U mojih ubica je. Daj, imaj neko energetsko piće, daj neko piće energetskog. Ima level 2 helmet. Šta još ima? Ova pumparica je mnogo bolja. Ajde, uzet ću nju, brate. Ovako. Ćemo promeniti. Pa ćemo uzeti nju. Neko hoda. Neko hoda. Čekaj, promenim oružje, ajde. Sad je moj, sad je moj. Ne, ne, ubiće me, ne! Ne!
Dobro, ubio sam ga to! Kako, ne znam! Gde si ti? U stvari moram pojedem first aid. Jel onaj pobego? Ležim na sred puta, bok te, nisam normalan. Ovo me zamalo ubio, brate, lik mi je napravio nenormalnu štetu. Šta je ovo, svi prolaze ovuda? Gde si ti? Eno ga. Ček. To bre, daj mi energetsko piće, nemam. Brate, mora se maketi s ovog puta, ovde svi živi prolaze, šta je ovo? Kaka je ova trametina? Moram da legnem ovde. Daj, šta imaš? Pancir, dobro. Kalaš, municiju, kalaš, ne treba mi to ništa. Begam dalje. Begam sad, nemam energetskog pića, više tu ću ga popušiti, najstrašnije. Da se neko krije ovde. Zona ide odavde, brate. Zato oni trče tamo. Koliko sam ih ubio? Već 7, brate. A tu si! Imam pumparicu. Dobre, al sam ga odro, brate. Odakle više dolazite, mamu vam vašu? Odakle? Daj, ima neko energetsko piće. Dobre, energetike. Daj mi. Municija može. Dobro. Popiću jedan Red Bull. To mi je bilo pametno da uletim u kola, brate. Da odem u neku kuću tamo u srednji. U kolima, ajde, možda me ne mogu tako lako ubiti. Al me rokaju, brate, svi dolaze, gledaj. Jel ima još nekog tu, a? Gde su kola? Upadaj. Zašto onaj lik nije uzo kola, to nemam pojma. Gde da idem? U školu! Ja, brate, zona u školi. Gde ću u školu, mamo mila? Tako može neko snajperom da mi skine ovde? A, fuck, ne, to sam ja, stani! Zašto sam propucao? Koji sam, kako sam glup, brate. Ima ovo za pucanje na dve strane, a koja glupost. Sve su bliže, sve su dalje. A, brate, odošle mi oči, obuljim ovo sitno, majko mila. Nemoj ti igrati ovo na fonu, brate, sve je nekako presitno. Sad čekaj, ću ovdje ništa se dešava, živo ih još troje. Tamo je airdrop, je li tu neko, a? Nije niko. Sad čekaj, ću ovdje da se zona suzi. I onda ću znati gde su, jer iza mene neće moći da bude, jer zona bukvalno će biti oko mene vama. Tako da mogu biti samo ispred. Imam pumparicu na blizinu, ne znam kako ću ga izrokati ovim. Dobro je. E sad, možda doći odande i samo da uleti ovdje da me rokne. Ajde, vidjet ćemo, slušamo. Zona mi ne ide nikako u prilog, što znači da ću morati da se pomeram. Ne vidim ni ovde, koliko nas je živo? Jedan lik i ja. Ao bože, ne vidim ništa, očuravao sam od ove igre. Sve nekako sitno, a ja imam veliki telefon. Izašao sam, ne vidim ovo pametno da trčim ovako. Tamo je onaj auto, da vidimo tamo šta ima. Nema ništa. Usuzava se zona, moram požurim. Fuck! Brže, izginuću od ovog sranja, brže! A, fuck, izgubit ću gotovo, zona će me zeznuti. Oni u školi! Jel moguće? Popi energy. Jel moguće da je u školi? Eno ga, vidim ga. Tu je. Vidio sam ga, prošao je. Imam i health, i pušku, i sve. Uću se u trvuljinu. I kad priđe vamo... Bam! Samo mi se nisprazni baterija, brate. Nešto bi se mrači, display. Dobro, imam još 22%. Ja mislim da sam u zoni. Stojim iza trvuljine, čekam. Čekam te, rođo, čekam te. Jel on ide oko mene, a? Čekam te kod kolima, ajde. Ubio sam 8 njih, dođi da budeš deveti da pobedim, dođi. Sad moram, brate, da gledam ko blesav u ovo, a ni malo nije prijatno. Ne vidim ga i dalje. O, izgleda je u školi, ali tamo na ivici. Čujem ga, evo ga. Umri! Ne! Kako ja, brate, kako on bolje niširi od mene? Sranje, još sam ležao, brate. Ne mogu da verujem, brate. Treba sam ga pumparicom možda. I ispalio sam se, treba sam ga pumparicom. Aj, nema veze, brate. Ubio sam 8 njih, bio sam drugi. To je super, ajde, okej.
Dobro je, dobio sam 600 BP-a, šta tko to značilo, to su oni poeni što kupujem sranja. SSS, ja kako sam usro na kraju, što sam ga s prvi spazio, brate. A ono je pucalo izgleda po 3 metka, što ne valja. Ja, evo, SSS, bravo, ja, sranje. Dobra je igra, zanimljiva je, samo oči vam odoše, brate, jako je sitno sve. Nije baš za telefon, to mi je jedina zamjerka. Koji sam level dobio? 9. Blago mene. I šta sam još dobio? Ništa, to je to. Misija se neka uradio. Ajde idim, opa, misija, bravo, opa, misija, bravo. Damage expert, kakav sam expert. Accomplishment neki. Rolling Thunder, King of Snipers. Ili imaš neku misiju koju sam... Mogu da otvaram neke kutije, opa, bravo. Još neka kutija, opa, bravo, ova sam lud. Sam dobio još jedan level, nisam. Imam friend request, neko me dodo. Bio sam mnogo dobar, a? Eto, to vam je PUBG. Ako vam se svidio, eto kažem, bit će vam linkovi u opisu videa, pa ga skinite, probajte, zezajte se. 36 minuta je trajala partija, brate, trebali su nekako smanjiti, baš dugo traje, baš ću ja 36 minuta da igram na telefonu, meč PUBG-a. Ali to bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio, lupite like i vidimo se u nekom sledećem klipu. Ćao!